Deo opozicije je potpuno kontrolisan, potpuno, stoprocentno. Od strane koga? Od strane stranaca, koji pak iz ove zemlje dobijaju ozbiljne pare. I onda imate posrednu kontrolu. Jer, na primjer, ta organizacija NDI, koja ovde slovi kao jedna od najvažnijih, koja određuje procese unutar opozicionih redova, koja je, na primjer, odredila kvote za prethodne izbore parlamentarne, koliko će ko da ima na listama. Istraživanja NDI-a su odredila to. Po njima su se delili mandati unutar Srbije protiv nasilja. Ta NDI organizacija je finansirana tako što država Srbija da ugovor jednoj američkoj firmi na 1.200.000.000 evra, a ta američka firma je jedna od glavnih financijera NDI-a u Americi. Da. I onda imate posredna... Zašto opozicija ima dvostruku ulogu? Jedna koja bojkotuje, druga koja izlazi. Ima dvostruku ulogu da legalizuje i ona to stanje. Jer je Vučić sada ovim razgovorima u Skupštini i glasanjem o neustavnim izmenama zakona o lokalnim izborima. Jer gde vi imate logiku da su krenuli izbori po jednom zakonu, da su se drugi ljudi spremali za izbore po tom zakonu, da je onda se napravio dogovor i da se izglasa novo zakonsko rešenje koje je po učesnike lošije od onoga koje je bilo prethodno. To je nemoguće. To bi vam bilo kao kad bi neko vama uzeli ste kredit ili bilo šta od toga i onda rekao u sred procesa, e sad ti dajemo gore uslove. To ne može. To je logički nemoguće. Pravila igra se ne menjaju u toku tako igre. Je, pogotovo ne da budu gora po onoga koja je počeo igru. Može na bolje, ali na gore nije realno. Ali šta je bio cilj izmene zakona? Nije bio cilj da se izmeni zakon, čak ni da se onemoguće lokalne grupe građana, na primjer, da učestvuju na izborima, jer boste ih uveli u 7 dana državnog praznika, kada ne rade ni overivači, ni notari, niti ima ljudi koji su sad tu nešto spremni da skupljaju potpise, gde ste sveli čitavu kampanju na to da ćete ukupno potpise skupljati 6 dana. 6 dana za lokalne izbore i u Zrenjaninu i svugde, toliko ukupno imate. Jer ovo drugo su praznici. A dobro, realno i nije reč o nekim velikim brojkama zato što se ne skupljaju potpisi za republičku listu. Tako je, neka lokalna grupa građana koja nije deo ovih velikih tema, koja se spremala za te izbore, koji su trebali da budu u drugom terminu, koji su trebali da budu pod uslovima da ima kampanju od 45... Znate koliko, znate koliko u Kostolcu treba se skupiti potpisa. Nekih je od 40... 70. Šta vi nemate potrošu 70? Ali u Apatinu treba 300. U Novom Sadu treba 1000. U Beogradu treba 3000. Na beogradskim opštinama treba... Ja govorim da je otežani su... Zašto se vi kandidujete u Apatinu ako nemate 200 ljudi koji vas podržavaju? Otežani su uslovi. Ok, otežani jesu, dobro. Zašto je bilo usvojeno to? Da bi Vučić pokazao da ima 2/3 poslanika, najmanje, u Skupštini koji će glasati za nešto njegovo. I mi smo sada videli 2/3 poslanika, gde je deo opozicije, koji su glasali za Vučićev predlog. Isti ti poslanici će za nekoliko meseci da glasaju i za legalizaciju kosovskih dogovora sa sličnom argumentacijom. Ovo je sada probna vežba. Ovo je sada probna vežba i ja sam je najavio u tekstovima. Dobro, sad je to nategnuta projekcija, pošto su... Pa kako sam ja to, izvini, kako sam ja to mogao da znam pre izbora 17. i da o tome pišem čak i u Danasu? I to su mi pustili jer nisu razmišljali zašto sam ja to radio. To je dogovoreno, znači Vučić kontroliše te ljude preko tog procesa.